sam Jovana, a vi gledate Spring Lookbook. Konačno se približilo proleće, zvanično je stiglo po kalendaru, ovdje u DC-u i dalje jako hladno, ali to me neće sprečiti da krenem da razmišljam o nekoj laganjoj garderobi, lerovanju, jaknicama itd. Jako se radujem, iako sam trudna i moje mogućnosti su limitirane. Tako da će današnji video da bude malo više okrenut nekim casual, comfort outfitima za vas lenje. Neće biti previše doterivanja, sređivanja i utezanja, jer prosto nisam trenutno u toj mogućnosti. Ali, prvo pričamo o današnjoj zvezdi ovog videa, a to je upravo jeans u koji sam ja ušla nakon 3 meseca. Koliko je to divno, koliko sam srećna, ne možete da zamislite. Naravno, ja i dalje ne mogu da stavim nijedan par svog džinsa i to će tako ostati do daljnjeg, verovatno do kraja ove godine, ali šta imamo? Imamo džins za trudnice, imamo džins za slave, za posle godišnjih odmora, za posle praznika, posle Božića itd. Ne znam zašto mi niko ranije nije rekao koliko su ove farmerke dobra stvar. Koliko su ove farmerke dobra stvar za kad se preždereš, za restoran, kad slaviš godišnjice, kažemo slavski period, slavske farmerke, zvaćemo ih slavske farmerke jer mislim da popravo treba da slavim što sam ušla u njih i što imam priliku da nosim džinsa, kao drugo odlično su za period posle slava. Tako da, danas imamo slavske farmerke, nema puno izbora što se tiče sad kao varijanti, mom's jeans, wide leg, flares, ovaj fit, onaj fit, sve su kao što vidite jako low rise, znači bukvalno evo gaće su mi iznad. To je prosto tako napravljeno i gore jedna velika čarapa, znači u suštini kao fake, lažne, wannabe farmerke, totalni skemer, ali ja sam jako srećna što sam ušla u njih. Tako da sam mi priredila veliko zadovoljstvo, kombinujem ih u današnjem videu sa patikama, naravno i sako i košulja. Ovo mi je neki neka varijanta, želim da sam udobna, da mi bude komfortno, a opet želim da budem sređena, tako da u tom slučaju možete da kombinujete sa koja s patikama, mislim da uvek odlično idu zajedno. Bela košulja, mislim da bi još bolje išla s plavom košuljom. Ja ću da nabavim jednu ove godine, moram priznati, ili neku na pruge, ali ukoliko nemate plavu, kao što vidite radi i bela. Texas jeans, plavi jeans ide s plavim sakom, dobra investicija, plavi sako, možete ga nositi uz jeans, uvijek imate tu casual varijantu. Ovo je moj iz H&M-a, muški je. Ne mogu da ga zakopčam više, mislim možda i mogu kad se baš pod puta udila, ne mogu da verujem da je bio veliki kad sam ga kupila. Prosto narasli smo u svim delovima, tako da eto, šta je tu je, i dalje sam, i ovako onako ga ne bi ni zakopčavala, nosim ga otkopčavam i evo kako izgleda, tako da ovo je moj prvi outfit za vas, a sad prelazimo na nešto sledeće. I ovo su pantalone koje moj muž bukvalno prezire, jer kaže da mi stoje jako loše, odnosno da većina mnogo deblje nego što jesam. Ali ja mi sve opraštam jer su one toliko udobne i malo bi se pipala pod dupetu bukvalno. I butinama koliko ovaj materijal mekan i udoban. I mislim da su one više napravljene za po kući i da se onako zavališ na kauč i pokriješ ćebetom, ali ja ih iskreno nosim i napolje. Jer trenutno nemam puno izbora, tako da težim ka udobnosti, a one mi upravo to i pružaju. Jeste malo čudno, zato što kada ih popneš kroz do gore, ovdje ima jako puno čudnog nekog prostora, ali sve u svemu boja mi se jako sviđa, jako su mi udobne i ovo je otprilike moj neki maksimum sređivanja kada je u pitanju trudnoća. Popnem se u štikle, udobne pantalone i to je to. Rokerka, da budemo i dalje u nekom urbanom fazonu i ja sam spremna za grad. Tako da evo, moja inspiracija i moj doprinos za recimo odlazak petkom uveče na večeru i neke Virgin Mojito i Margarite izgledala ovako. Prelazimo sad na nešto sledeće. Izgledam kao studentkinja fakulteta primenjenih umetnosti ili kao trudnica. Jedna od ta dva mora biti. Možda ova, šalim se. Ne znam, ovaj kombinezon kako god je možda ne najbolje kvalitete na svetu, toliko mi je nekako gotivan. Baš mi je ono nekako ako hoćeš da izgledaš malo drugačije, da izađeš iz neke svoje komfort zone, a da ti opet bude udobno. Da ne izgledaš kao baš svaka osoba na ulici, bar ja ne viđam svaki dan ovakve osobe na ulici, mislim da je ovo baš gotivan outfit. Kombinovam samo malo Patricia Pepe torbom. Imam dole animal print cipele, morala sam da ubacim nešto ekstra, nešto ja da bude i to je to. Bijela rolka, mislim da lepo komplementuje u brown boju.
I kažem, veoma je cool outfit. U suštini, ako baš je možda hladno ili tako nešto, ja bih navukla neki sakojčić, možete da navučete jaknu, mislim da bi ok išla i Texas jakna, potpuno svejedno. Ali to je to uglavnom. Kažem, ako ne patite da vam sve stoji savršeno, da imate outfit koji će da vam iscrta svaku oblinu i svaku lepotu na tijelu, evo ga nešto šta je poprilični komfort, mislim da je opet simpatičan sladak outfit. Vrlo onako mladalački izgleda, ne mora da bude baš kevast. Tako da, eto, veliko pohvala za ovaj kombinezon, jako mi je gotivan i inspirativan. Prelazimo sada nešto sledeće. I odlučila sam da zadržim olovku koju sam imala na sebi jer sam jako lenja da se presvučem. Mislim da bi ova kombinacija išla odlično i na košulje. Kao što vidite, jedan malo girly girl fazon, odlučila sam da uzmem suknju. Mislim da je ovo jedina suknja u kojoj trenutno mogu da stanem ili jedina u kojoj sam probala da stanem. Tako da, eto, imam još uvek šta da obučem. I samim tim koristim priliku. Ja lično volim kombinaciju brown i crnog, mislim da je to do pre par godina bio veliki no u fashion svetu, ali koga boli dupe. Iskreno mislim da treba da se osjećate samouvereno u garderobi, pa makar izgledali kao kloven. Ako je to nešto čemu se vi osjećate samouvereno koji je u ovom outfitu, go for it. Kao što vidite, nosim štikle, osjećam se poprilično mlado. Opsednuta sam ovim blazerom iz Zare sa Berške, iskreno ljudi moji, to jest iz Berške sa Asosa. Nosim ga bukvalno skoro svaki dan, nosim ga kao jaknu, ako već ga ne nosim u svojstvu outfita, bukvalno mi je jakna. Tako da, još jedna prilika da ga nosim, mislim da odlično ide uz ovu torbicu 90-ih, jer i on sam nekako retro vibe, možda bi to isto thriftovala, nisam novi kupljen, ali samim tim što je on to pitao, znači da je veoma retro. I to je to od ovog outfita. Kažem, spremna sam za grad, odlično za izlaske, za sve vas koji možete izlaziti i pijete do sitnih sata. Evo vam moj predlog. A ja ću ovako da se šepujem po kući i da, ne znam, čekam neki bolji trenutak za izlaske. Prelazimo sada na nešto sledeće. Ovaj outfit sam bukvalno imala na sebi pre 2 dana. I jedina razlika je bilo što sam imala običnu belu majicu. I verujte me, presvukala bih se u običnu belu majicu da ne bude da furam istu rolku već 3 outfita, ali mi je toliko žao da uprljam još jednu belu stvar, jer svaki put kad snimam ove videe, a našminkam se, ja uprljam sve te bele stvari, tako da sam zvona bila danas žrtvujemo samo ovu rolku, ali zamislite da imam najobičniju majicu beli kratkih rukava, jer sam tako do sada nosila ovu košulju. Sve u svemu, da mi je neko rekao da će Jovana da snima video u platnenim helankama, rekla bih ne, pre ću ugasiti kanal nego da se to desi. Ali eto, desilo se, nismo ugasili kanal. Šta da radim, jednostavno ovo je trenutno nešto najudobnije što mogu da imam na sebi i upravo ovaj outfit. I zato sam ga nosila pre 2 dana i zato vam ga predstavljam sada. Ne morate da ste trudni, mislim da ovako neka udobnost je nešto što ne treba da se zaobiđe tokom vikenda, onih dana kad ne idete baš nigde specijalno i kada ne radite ništa važno i kad ne idete po fancy mestima i kad ne vidite bitne ljude. Najobičnija šetnica, odlazak do supermarketa, tako možda sedneš na kafu ispred zgrade s nekim da se iščavrljaš. To je onda ovaj outfit. Kažem, meni je ovaj outfit totalno komforan. Ja čak ove helanke uspijem da provučem nekad i na posao s nečim dugačkim preko dupeta, sredim se malo da to što manje odskače. Veoma jedan klasičan i komforan outfit koji mislim da ima nešto, da nije potpuno običan i bez veze, da smo opet nešto dali s ovom košuljom, torbicom, čizmicama itd., da nije previše običan, a opet vrlo udoban i klasičan. To je od ovog outfita, sad prelazimo nešto sledeće. A niste mi verovali da ovaj sako nosim bukvalno svaki dan, svake nedelje, svaki outfit. Evo ga pravi dokaz za to, mislim da je proleće odlično vreme kada još uvijek možete da nosite svoje džempere. Možete da ih nosite umjesto jakne, možete da je nosite sa laganom jaknom, s košuljama, prosto zavisi kako je vreme napolju i da li je, ako nije previše toplo, čak i tokom večernjih časova možete da li da nosite džempere. Ja iskreno preferiram džempere više nego neke hudije, dukserice itd. Tako da bi eto ovo bio moj doprinos. Ovaj džemper i dalje mogu da stanem u njega, hvala Bogu svi džemperi su mi dosta veliki, tako da koristim priliku i da ih nosim. Mislim da bi outfit bio poprilično dosadan i bez veze, bez jakne, ali sa jaknicom mislim da imamo tu neku kao formu lerovanja.
i da se opet, da je veoma cool outfit, onako, ne znam. Mislim da je ovo nešto što bi nosila možda neka detektivka iz filmova. Kako vam se čini ovaj outfit? Još jako malo outfita nam je ostalo, tako da brže bolje prelazimo na nešto sledeće. I jedna od retkih stvari u kojoj dalje stajem, znači ova haljina je mislim kupljena prošle godine sa Asusa. U pitanju je kao fake leather, faux leather, kako god, i mislim da je jako cool. Da budem iskrena, sada ove godine su jako u modi da se nose te pleather, kako ih zovu, odnosno plaid košulje, odnosno košulje koje su kao od kože, naravno nisu plaid, ali u suštini flannel košulje, kako ih zovu, ali kao kožna varijanta, tako da na to me ovo najviše podsjeća. Pogledajte, bukvalno mislim da svaki brand ih ima. Ja sam svoje iskreno naručila sa Amazona. Ok, ovo je podvrnuto. I to je to, kažem, ova haljina je bila nešto užasno jeftina. I dalje ima mesta za moj beli da stane, tako da, kažem, eto, kada mogu da stavim u staru garderobu, ja koristim priliku i da je nosim maksimalno do poslednjeg momenta dok mogu, jer prosto mislim da u trećem trimestru ćemo vratno da živimo u jednom paru helanki i biker shortsa i to je to, tako da dok imam priliku, evo ga još jedan outfit za sve vas koji volite malo više da se sredite. Ono što je najbolje kod svega jeste što imam jedan piece na sebi, znači nema sad kao 500 stvari da taložim i lerujem jer mi ponekad to zaista smara. Gotovo, skinuto, stavljeno i tako dalje, tako dalje. A opet kažem, mislim da je veoma trendy, a treba vam da vami da ga povučete. Kombinujem ga sa Sam Elderman čizmama koje su već dotrajale, iskreno da vam kažem, i mislim da ću da ih bacim sad kad nakon izgorećeg proleća dakle mogu i čikre neko vreme kada ne budem mogla da ih nosim, već su se dosta ofucale i izgledale. I što se torbe tiče, mogu mini Mindful Course torbu, nije baš identična boja, ali mislim da ne odskače previše, materijal je jako debel, tako da vam generalno ne treba preko jakna, ali mislim, ako baš insistirate, možete bilo što da nagradite, neki mantil ili tako nešto. I to je to do ovog outfita, prelazimo sad nešto sledeće. I evo me ovde sa još jednim outfitom koji je jako star. Mislim, nije jako star, ali je star outfit u koji dalje mogu da uđem. I mislim da će ovde realno biti mesta ako ga otkopčam, pa verovatno do kraja trudnoće. Takođe mislim da jako će da bude praktičan za dronje, s obzirom da možemo da otkopčamo dugmiće, izbacimo sisiće i tako dalje. Ovo je outfit koji možda, ne znam koliko je baš prikladan za posao, ja ga iskreno nosim, uvek ga nosim na štikle, uvek ga nosim s nekim fancy torbicama, uvek ga nosim ovako s nekim kaputićima i tako dalje. Ne bih li što više sakrila činjenicu da izgleda kao pidžama. Ali dobro. Jako mi je udoban. Kažem, kombinezoni generalno nisu najpraktičnija stvar, ali ja ih generalno volim, tako da se mirim činjenicom da moram da skinem gornji deo. Uglavnom imam ove bruseve koji su kod topovi, tako da me baš briga. Nije da će imati bilo što da se vidi. I to je to, kombinujem ga sa pinko torbom, s Sam Elderman štiklama koje su Barnaby Chanel, da ne kažem knock-off Chanela, i imamo Love 3, najtanji na svetu trench coat, koji sam mogla da ispeglam, iskreno da sam ga izvukla bukvalno iz kutije, nije bio na Opingeru, ali, eto, to je prilike neka zamisla. I to je to od ovog outfita, prelazimo sad nešto sledeće. I evo me ovde sa još jednom kombinacijom, u pitanju su ove lepršave pantalone sa Asusa koje ste mogli da vidite u mom prethodnom holu. Šta da vam kažem, garderoba će da se ponavlja u narednim mesecima. Imam ovu jako gužovu majicu iz Zare koju ne mogu da ispeglam iz nekog razloga, tako da sam uzela gore jaknu nego bi to malo sakrila. Odvratan je materijal, prosto šta da radim, nisam znala da neće moći da se ispegla, ali sve u svemu to je neka zamisao, sviđa mi se ovaj Nini V, ne znam kako da opišem ovaj kat koji ona ima i kažem, meni je uvijek maslenasto crno odlična kombinacija, ne možete pogrešiti, također još jedan evening outfit, kožna jakna, floy pantalone, ovog puta imamo sandale, prizivam još toplije vreme, danas je inače 2 stepena u DC-u, tako da nadamo se uskoro. I to je to, ostao nam je samo još jedan outfit za danas, tako da idemo brzo na njega. I najslađe definitivno ostavljamo za kraj, bar je meni ovo najslađe. Današnji outfit, to imam ovu haljinu sa Amazona od $15 koja mi je toliko ljudima inspirativna.
Za malo da, uglavnom sam je nosila sa bijelim rokama ili crnim, to moram da priznam, i bila sam s fazona neću da obučem bijelu roku po 4. put u ovom videu. Tako da sam uzela brown i iskreno još mi se više sviđa. Majke, još više mi se sviđa kako mi stoji sa brown nego sa belom, nekako se sve stapa i blenda. Imamo corduroy koji mi je poprilično onako retro, moja jakna iz iznute kože koju sam triftovala, također je skroz retro, ovako malo isprana. Torbica je retro, tako da sam sva nekako u nekom retro fazonu i mnogo mi se dopada. Još uvijek stavim ovu haljinu, ali verujte mi, u trenutku kada mi postane tesna, uzet ću u većem broju, sigurno. Da je nosim do kraja trudnoće jer mi je zaista toliko inspirativna, a možda uzmem u drugačijoj nijansi, ali definitivno nešto što će ostati u mom garderobelu do kraja leta. I to bilo od mene, drugari, šta da vam kažem, limitirani smo, gledat ćemo jednu istu garderobu cijelo leto, ali ostavit ću vam na kraju linkove za sve neke prethodne videe koje sam radila, sve moje ostale spring lookbookove, tako da možete potražiti inspiraciju u nekim starim videima, a većina stvari koje ja nosim su nekako, mislim, klasici, nešto što nije preveliki trend, tako da može da se provuče svake godine, možda nije najnoviji trend, ali definitivno mislim da nijedno od tih outfita nije nešto kao ono demode. I to je to od mene od ove nedelje. Pišite mi kako vam se to outfit najviše video, šta biste što voljeli da vidite na ovom kanalu, a ja vas puno pozdravljam do sledeće nedelje. Ćao!